Vlada Republike Srbije planira zimu, ona uvek mora da planira sa onim najgorim scenarijom. Dakle, najgora zima, najteža zima, tako planiramo i tako se pripremamo. I tako to radimo i ove zime. E sada, ova zima je specifična po tome što, kao što sam rekla, postoji puno faktora koji apsolutno ne zavise ni u jednom jedinom koraku od Republike Srbije. Stvari koje se dešavaju u Evropi, u odnosima Rusije, Evrope, Rusije, Amerike, Amerike i svih drugih, sami lanci snabdevanja, na kraju krajeva svedoci smo svega toga, cene električne energije su preko 350 evra po megavat času, cene gasa su danas na berzama 1500 evra na 1000 metara kubnih, dakle cena nafte je preko 100, dakle sve je to nešto što nas prati već godinu dana i što samo može da se očekuje da bude sve više. Ali Srbija je. Dakle, što se tiče gasa, obezbedila ne samo svoj dugoročni ugovor, kad kažem dugoročni, srednjoročni ugovor na 3 godine, kojim smo nabavili godišnje 2 milijarde metara kubnih gasa. Srbija je zakupila skladište gasa u Mađarskoj sa 0,5 milijarde metara kubnih gasa. Srbija puni svaki dan Banatski dvor u onom delu koji je srpski deo Banatskog dvora, pa mi sada već imamo, dakle, negde za 50-ak dana mogućnost da koristimo Banatski dvor, ako eventualno se desi bilo kakva vrsta prekida. Dakle, Srbija je sa te strane obezbedila što se gasa tiče sve. Vlada Republike Srbije pomaže na svaki mogući način, dakle, i javno preduzeće Srbija gas i elektroprivredu Srbije. Vlada Srbije omogućila EPS-u da može prvo da uvozi ugalj, jer mi nemamo dovoljne količine uglja zbog svega što se dešavalo prethodnih godina. Vlada Srbije pomogla elektroprivredi Srbije da može da uvozi i struju. Dakle, sve što smo mogli da uradimo kao država, dakle, mi smo uradili. Naše toplane su spremne, bar po svemu onome što imamo kao informacije, kao što smo isto tako spremni i da reagujemo u kriznoj situaciji, zato što uvek može da se desi nepredviđena okolnost. Ta nepredviđena okolnost može da bude da ne dođe dovoljno gasa kroz Balkanski tok, da ne dođe dovoljno gasa od Mađarske. Može da bude kolaps u sistemu, šta god. Dakle, imamo krizne planove prvog, drugog, trećeg nivoa. Toplane znaju tačno šta treba da rade ukoliko se, pošto govorimo sada, ovde su jedinice lokalnih samuprava, šta tačno moraju da urade u situaciji da nekog energenta nema, rade substituciju i tako dalje. Znači, što se toga tiče, budno pratimo, radimo svi zajedno, ovo je zajednički posao, dakle, rudarstvo, energetike, jedinice lokalnih samuprava, ministarstva finansija i nekih drugih ministarstava i iskreno se nadam da ćemo uspeti da kroz ovu zimu prođemo na najodrživiji mogući način. Koliko god se ljudi negde tu šalili i kritikovali, ali ja zaista mislim da i mi svi sami kao potrošači moramo da vodimo računa o tome kako trošimo energiju. I da ne pokušavamo praktično da spinujemo svaku izjavu koja kaže hajmo da vodimo računa, hajmo da budemo odgovorni, hajde da ipak ne koristimo, nemamo otvorene prozore i upaljenu klimu, hajde da vodimo računa koliko trošimo i na koji način energije, jer je to dobro za ceo nacionalni bilans. Srbija je spremna, ali negde moramo pokazati i našu solidarnost i zajedništvo.